Glave ko brodovi. Brodolom. A bolje je da sluša. Gdje je bolje? A zato ćemo za 15 dana ubiti tako. Neko pa će ubiti. Moraš tamo sliti. Moraš, ali moraš izvat neći, ne možeš tu. Ovo ćemo tu staviti. Džabalan. Ubu. Ne irat. Aj živio. Znaš šta pecaš rođak? Skužile? Je što obalan. Evo nek te upati. Šta snimaš? Snima. Što snimaš? Aj mršo tamo. Dobro, Dobro je.